сейчас? Не, чуть как куда еду. Как? Как куда едешь? Уж я стреляю сейчас? Да. За что? Так. Уж мам. Neću, nemoj da mi radiš to. Sjednom završi, nemoj da mi radiš ovo. Okej. Okay. Šta okej? Okay? Pa završit ću. S kim? Pa ću s njim. Malo podvila repot, otrču si. Trčan je drugačije izgleda. Tvoju. Trčan je drugačije izgleda. A šta je ovo bilo? Čisto ispitivanje situacije. A što ti ispituješ situaciju ako te ne zanima? Mene sve zanima. Kako te sve zanima? Sve me zanima. A što bi te zanimalo ako si u odnosu? Sve me zanima, zanimalo me mnogo toga od tebe pa nisam sad. Sve me zanima. Pa dobro, što bi te zanimalo ako, nisi, ako si u odnosu? Pa zanima me zašto me se gleda. Pa zašto ti se gleda? Pa je to očigledno se sviđa. Pa dobro. Sviđa se i ona tebi. Šta je sporno sad? Pa mene sve zanima. Kako se kaže da me se sviđa, onda se radi drugo. Pa dobro, eto si. Želim nju malo da... Ili da se ona sama demantuje, ili da ispada ona smiješna sama što je pričala. Pa dobro. I šta će da dobiješ time? No šta? Samo informaciju. To sad kažeš samo informaciju. Mm. Iskreno, Marko, pričaj samo, nemoj da mi pričaš šlagere tu. Najiskreno. Ja ne znam, meni nije jasno. Sviđa se ona tebi, sviđa se ti njoj. Šta je problem? Pa ništa. Pa šta onda radiš ovo? Šta sam upitao? I šta sad važeš? Hm? Pa šta onda važeš? Ništa ne važem, samo sam pitao. Važem samo da ti i ja isto sad zbog svega ovoga nemamo dobar odnos. Pa kako si ti bio kad sam se ja poljubila s Dinom? Kako? Teško te bi se jebao s nekim ispred oči. Pa dobro, ovo je još gore što mi sad radiš. A, nije baš još gore, ali ajde. Sanja, što ti kažeš na sve ovo? Veoma interesantno, to je meni prije jedno dvije i pol sedmice pričala, kad je bio neki problem s sobom. I da ti nisi za Marka, Marko nije za tebe, to što mi je bio rekli da budeš različiti na 50 metara, jer budiš najgore u njemu, on bude najgore u tebi. Jednostavno, dva ste različita sveta. E, sad realno pričaš. Pa ja tako uvek pričam. Ma dobro, kad si ponekad bjesnija na mene, onda mene ukanališ. Kako ti hoćeš da protumačiš? Ja nikad nisam rekla Marko je ružan dečko ili nezgrapan ili nikad nije simpatičan, nego navedem samo ono što je u datom trenutku, a ti da ćeš da prihvatiš ili ne. Šta ti mislio?
Ti slažeš sa tim? Normalno, to se zna. To svi potvrđuju. To ja sprikam da mi nismo teoretski jedno za drugo. Pa šta ćemo sad? Ne znam. Ne znaš? A iz kada ne znaš? Pa kako sad mi kažeš? Vidit ću se sad kažeš ne znam. Pa ti vidiš da ništa ne znam. Mislim, da ću se smijeti, nisam 100% siguran, možda hoću, možda neću, možda ne, možda ovako, možda onako, nemam pojma. Ništa nemam pojma, majke mi. Majke mi nemam ništa pojma. Ja bih samo da prestaš da mi povređuješ. Da ti to ne radim, ali... Radiš, pa ne radiš, pa to je još gore. Pa jebi ga, ne znam šta je gore. Onda trebam ja da se sklonim, očigledno. Pa ne znam više nije šta je najpametnije. Voliš ti mene, to je stvar, ne znam. Pa ti mene ne voliš, u tome jeste problem. Ja tebe na neki svoj način. Pa šta je on to problem, Marko, ne razumem. Ode malo prije čez. Sad će zvon, pa ode ja leću. Do 10. A ko jebe mene? Pa da imam čist mozak, legni i ti bolje ti. I šta da legam i šta da kažem ja? Šta ja da mislim sad? Da vrijeme pokaže sve. Vreme? A što treba da bude to vreme? Što treba to da znači? To da shvatim ipak da je to samo bio zanos momenta. Tipično, ne znam ja šta. A i ti znaš sam da to nije tako? Šta? Da to nije bio zanos momenta. Pa dobro, jest malo u tom trenutku. Znači ono što si govorio, da priđem preko toga da... da budeš ono drugo od ono, to su laži malo što si govorio na pitanje. Kako je bilo pitanje? Pa to što ti dao sve odgovor. Da sam sve govorio kako treba, šta? Pa šta, pa je, kako, i šta ti primenjaš u tome? Pa ja ništa ne govoriš kako primenjivati. Ja sam samo rekao da, nju volim. Evo, ovako mi se svidi. Ne stidim se toliko da ja sada napustim Viktoriju. A opet kod Viktorije se dešavaju znači problemi zato što se eto skontala da se kao sviđamo i da je tu sad sranje. A sviđa se što? Pa da se tako izrazim, jel? Znam ja šta ću ti. Ne znam ja sam šta ću kamo ti. Slobodno sam žena, sam mogu veri što hoću. Ha? Nisam.